Pozdrav ekipa, dobro došli u još jednu epizodu H1Z1. Danas je nešto vrlo bitno, zašto sam sam zato što nam je užasno hitno da nešto napravimo. A Hrvoje trenutno ne može, pa ja moram to odraditi sam, a onda će se u nastavku epizode on priključiti. Ono što je toliko bitno jeste to da smo mi igrali sami, znači bez snimanja, ne znam, jučer, prekjučer. I nakupili smo hrpetina stvari. Znači imamo metaka, imamo materijala, imamo sve. Sve. I ja sad imam za zadatak u nekom normalnom vremenu otići sagraditi sve to kaj imamo prije nego li se neki manijak nađe da nam sve satre, jeli naravno. I da nam ukrade to što imamo. Inače, da skupili smo, bili smo opet u policiji, bili smo posuda, znači skupili smo hrpetine metaka, znači baš puno metaka. I naučili smo kako se meci pretvaraju jedni u druge. To se radi dosta jednostavno, znači samo dva metka rastavite i iz dva metka neke vrste se radi jedan metak, bilo koje druge vrste. Znači mi teoretski imamo tu imamo 22 metka za devetku, što je zapravo 11 metaka za bilo koju drugu stvar, što ćemo i uskoro i promijeniti sve u shotgun i u shotgun uglavnom. Inače imamo još, znači imamo tu 3 metka još na Hrvojem liku, ima jedno 7, 8, ako ne i 10 metaka. Uglavnom, imamo, uglavnom tu na podu još meci, ne znam ni zašto. Fenomenalno. 6 metaka, okej. Okay. Ja ću sad ići vrlo oprezno, jednu po jednu stvar ću ići stavljati. Naravno, to ćemo izrezati, ali ja se toliko bojim umiranja s ovim svim stvarima. Alo. Toliko se bojim umiranja s ovim svim stvarima da stvarno ću ići jedno po jedno i kako bude, bude. Prvo idem postaviti foundation ramp. Ne, prvo moram postaviti još jedan ili sam već postavio expansion. Samo ću uzeti expansion pa ću ga negdje staviti. Ajmo tamo, sad pa se vidimo gore. Jučer to kad smo skupljali smo se opasno pofajtali tu s nekim frajerom ispred baze. Naravno da nas je ubio, to znači mene je ubio. Hrvoje se izvukao, ali ga je poslije ubio neki drugi frajer. Uglavnom, ajmo mi vidjeti di možemo mi tu staviti taj expansion, ali ima smisla. Inače da sad smo, ne znam kaj ste točno vidjeli, ali mislim da sam još sagradio. Ajde, skoči gore. Gledaj. Oškočit fucking gore. Evo ga, bravo. Di imamo expansion, čekaj. Tu imamo ovo, to ste vidjeli. Nema još unutra ništa, dobro. Ajmo mi sad taj expansion place. Možemo tu proširit, možemo tu proširit. Možemo, tu više ne možemo. Možemo i tamo, tamo nema smisla. Tu ćemo mi to proširit najbolje, evo, na ovu stranu. Bam. I još jedan imamo. Ok, idem dalje. Po sljedeću stvar pa se opet vidimo gore. Evo me, nutra uzimam ramp. Ajde, uzet ću. Ma neću ni ne sta. Imamo satchel neki možda tu. Kažem, ovo će malo potrajat, ali ja se stvarno bojim ovoga uzeti više od tak par stvari odjednom. Krvavo smo to skupljali, ako me neko ubije i to pobere, ne bu dobro. Opa, tu neka nova kućica izniknula, to je zanimljivo. To bi trebalo satrat. To možda na ostatku epizode usimo napraviti. A ja idem sad napraviti rampicu nama za ulaz u bazu. To bi mogao ovako ovdje. Može. Tu nam je rampa za popet se fino gore. I još jedan zid sam napravio koji ćemo staviti tu. To sad već lagano liči na nešto. Inače imamo neki plan kako bi trebao biti dizajn ove baze, ali dobro, o tom potom. Idem dalje. Dobro, sada ću uzeti ova dva gejta.
Uzet ću dva gate-a. Ja uzet ću ove neke stvari koje nisu toliko bitne, a to su storage container i to je work bench koji nam ide u onu kućicu, jel? Okej, okay, ome unutra, idem prvo unutra staviti ovo dvoje. Storage container ćemo bubnuti tu recimo. E pa to drvo bi mogli iskoristiti da se ne vidjeti tako lagano unutra. Aj, tu će storage container, neću puno filozofirat. Storage container workbench može ovako ili tu. Se može ovo accessat. Ma čekaj. Ej, hoću cancelat, hoću. Ništa, dobro. Može se to, tu će stajati, ovo malo glupo, ali jebi ga. Kaj sad poruke? I kaj smo još rekli, imam još dva gate-a. Uf, to ne bi sad smio skiksat s gate-ovima. Gate očito mora ići ovdje. I plan nam je drugi gate napraviti ovdje. Tako, i sad imamo ovu šemu. Kad se uđe, tu će biti zidovi i tu onda imamo ovaj gate koji je zapravo otvoren, a i zatvoren. To nam je neka finta, to smo već imali tako jednom i nije bilo loše. Ok, idem dalje, imamo još par stvari za staviti, čekaj da ovo zaključam. Idem baciti oko na ovu. Da bacim oko na ovu kućicu, neću da vidimo ili kaj se tu događa. Ima vrata. I to je jako friško, jer je potpuno je čitavo, znači da je popravljao ili danas ili je tek napravio danas. To će vam definitivno biti jedan od prvih ciljeva. Kaj smo rekli, još imam dva metal, tri metal vola i metal i ovaj foundation, pa to uopće nije loš. Gdje mi je čekić da malo popravimo sput. Da, inače, ne znam, to nismo rekli, ja mislim, uzmete čekić, lupate po nečemu i onda se sve popravlja unutra. A s vremenom se samo troši, da. Ok, tu sam ziher. I idemo sad napraviti ovaj zid. Kakvi su to zvukovi? Dobro. Ovaj zid smo napravili, sad tu imamo malo coverage-a. A jebi, sad ću napraviti još ova dva. Da to liči na nešto pomalo. Taj. I čekaj, di mi je bitnije. I taj. Je li to kako sam zamislio? Mislim da je. To je dosta dobro. Imamo gate, sad znači imamo neki pomalo već tu zaklon. Još imam expansion koji ćemo plesati ovdje da proširimo dodatnu bazu. Da, to nije loše. Bam. I sad je to jedna solidna veličina. I sad treba samo rokat zidove, šeltere i ostalo. Što trenutno više nemamo. Je malo popraviti još ovo, znači listu lupom po foundationu i popravlja se. Sve što je na njemu se popravlja onda. Jel je? Je. Ok, sad ništa, to je to za mene, sad nastavljamo zajedno. Vjerojatno ćemo probati nešto ići malo raidat, jer imamo sad dosta oružja, pa nekog možda ubit. Provjeriti ili možemo skupiti fuel da razbijemo onu kućicu. I naravno klasika, skupljati stvari za unapređenje baze. Koja za sad izgleda već pristojno. Tu fali zid, tu fali, dobro, fale sve zidovi okolo i ono, finese neke uglavnom. To je to, pa nastavljamo sada zajedno. Dakle, nakon što sam sad zagradio ono sve u bazi,
Išli smo kao igrat malo još tek toliko da nešto još skupimo materijale kao što smo to već radili. Ali smo bili pametni, vrlo, da. Vrlo pametni, da smo bili na Skype-u jedan s drugim i snimali smo gameplay barem i čuje se zvuk sa Skype-a. Znači sve se čuje, samo nema facecam-a. Da. I dogodilo se nešto vrhunski, znači najbolji trenutak do sad u epizodi. Snimljen, da. Definitivno najbolji. Pa tako sad, da, to sad slijedi i... To sad slijedi i onda nakon toga idemo opet sa facecam-om gdje ćemo nastaviti gradnju i ostalo u epizodi. Ne, ja još uvijek ga vidim, mi se čini kod da ga vidim, ali se možda zabrija. Ne, spori sam. Nabrim da nije. Čekaj, pa je li imamo daleko za možda ovo to? Mislim čak i jedno. Ovako mi izgleda kod EA, možda se nije renderalo i samo neki obični auto kaj stoji tamo. Kako to ne bi vidjeli, pa tam smo bili, evo, ne nismo. Pa jesu. Jel imaš daleko gdje? Ne, ali imam crossbow. Jel on zoomira? Da, čak. Je. Znači pa je 100% policijski auto. Znači stoji sam tak. Da. Onda nije niko unutra, jebote. Daj moramo to ali učiti. Ne mogu skužiti da li je to možda u ovoj bazi. Daj pogledaj. Kako? A dobro, ajde. Jebem ti. Jebem. Ma ne znam, ne izgleda mi ko da je, je policijski, ali ne izgleda mi ko da je u bazi, kuži. Ne, ne, brz. Isto, ta, sad već, sad ga više ne vidim. Sad kada se još renderala ne, baza. Drito trebalo biti tu, a tu smo bili, a to je baza. Sad. Da, to je još jedan zid od baze, viš. Koji se ne vidi sad, da. Da. Pa jebote. Su opet već svi skupili sve aute i gotovo. I nećemo nikad dobiti. Da, to je tu, doći na unutra. Lik! Ubili smo ga. Jebeno smo ga ubili. Lik! Ubili smo ga. Jebeno smo ga ubili. Lik! Ubili smo ga. Jebeno smo ga ubili. Healaj se brzo. Uzmi mu sve i bježi. Jesi? 3-8 kita ješ. Predator hunting rifle, ili možeš to uzeti? Bježi. Jesi uzeo? Jesam. Di si jebo? Nazad istim putem bježim. Ja sam malo... Isuse, koliko mi srce kuca. Ne znam da sam ga ikad pogodio, ali si bio cijelo vrijeme ispred mene. Ja sam ga ubio. Da, ja sam jedan metak ispucao, ali ne znam da li sam ga pogodio. Ja sam sva tri ispucao. Jednom sam ga pogodio, mislim. A imao je ovaj... sad ja nosim njegov. Da. Fuck, ja sam iza zida tu. Dobro, skočit ćeš preko onog. Imam 68 helka minor. 66. Dobro, imamo 8 kit gore. Jel? Nisam uspio. Kak tu, jel ne remi preskočit zid ovaj jebit. A mogu, tu sam. Imao je neku cool masku, onu svinjsku, jesi to uzeo? Nemam pojma. A je, imaš ovaj neki najbolji backpack si dobio. I da, neki šareni. Jesi uzeo rifle ti na da, kraju? Da. Onak, lik i cijelo vrijeme ispred tebe, onak, ne mogu nikak pucat, sam čekam. I onda sam jedan ispuknuo, ali ne znam uopće da ga je, ono. Ti to si snimio? Da. Ja isto, dobro. To. I da vidim kako izgledamo. Izgledam. Da, ček, sad sam tu malo. Ohohoho, a taj 100% njegov. Auto je taj, 100% sav je polis nekakav.
Kako smo ga iznenadili, nije očekivao, imao je svašta sa sobom, fakat. Dobra epizoda. Okej. Kažem, dobra epizoda. I evo nas, bando lopovska, tu smo nazad u H1Z1, odnosno ovo je već nastavak epizode, ali sad smo konačno tu svi, Oto, Škeki, Bog. Tu su i Škeki i Igra isto, inače Škeki mi smo ti na D6. Ja sam na I6, to nije naravno. Naravno, na našoj staroj bazi. I naravno, imamo svašta, ko što ste vidjeli, ubili smo onog frajera, ali neko nam je međuvremenu razvalio vrata i to je loše. To je loše dosta. Ja ne znam da li da nosim uopće sa sobom ovaj shotgun, jel će frajer skuđi da je to njegov shotgun i ovu masku kaj imam. Jel mi ne mogu biti ovog zombija s ovim samostrelom odavde? Ne. Idemo. Zemboki drop ima strelica. Apsolutno ga nisam ni pogodio. Kaj još imamo, jel imamo neku ogradu nešto? Jasna išljast. Ma daj sam respawnaj se. Mogu respawnat. Ništa, ja ću dok Škeki ne dođe, mi imamo, ti imaš kod sebe, jel da? To radi. Konzola, evo shelter, slash da. Respawn. Ili enter samo. Slash respawn. I onda stisneš konzolu i stisneš gore. I odmah se pojavi opet isto to. Dobro, ja imam jedan shelter još. Ne, više imam. Dva sheltera imaš. Jesi ti to bio invite? Da. Imam large shelter i shelter. Nisi ušao ti. O, Isuse, šta je ovo? Napastao tog zombija, jednog. Kak se okreće? Sad sam sa ovim mišem. Sve moram zorientirati na... S kotačića. Kad znam i umam. Kak znam kak... A kad staviš onda, ako nije dobro, brzo odeš tam i stisneš E. Ili daj meni da ja... Čekaj. Jel' tako ok? Da. Da. Ogromni dio stvorka. Kaj stavit ću tako. To ti je large shelter, to on ima. Aha. Sad vam to postavlja i to ćemo staviti. Large shelter i to. Zino. To je nekakva glupa onak procip mali, ali to valjda ne smeta. Ma ne. Kaj da sad stavim samo tu drugi shelter još. Da, mislim da nam je to jedna ranjiva točka za ulazak, od tam se sigurno što tu je previsok. Dobro, i sad ćemo staviti taj drugi shelter, znači... I, ali ne, i dalje onak... Kaj je? Gdje je ulaz? Ne. Sad kada se neko sa snajperom rokne. A dobro, kaj ti si tu gore. Pa da, ja sam tu isto. E, tako. Odlično. Dobro, super. I sad trebamo apsolutno vrata. Ne toliko jako hitno jer sad imamo ovo, ali... A tu trebamo zagraditi ovo iza. Ali dobro, trebamo vrata za zatvoriti ovaj shelter. O da, stoji ali sad imamo 100 stvari, Isuse Bože. Ja ću sad staviti ova vrata. Da, sad malo osiguramo to. Zašto držim granatu, to mi se ne sviđa. Ekstremno postavljanje vrata. Stavi šifru ima, to isto je... Stavim šifru na vrata i idemo vidjeti kaj se da rokat. Ček, tu zna biti sniper isto? Zna. Da. Nije dobro. Čekaj, moram uzeti koju bobicu da ne umrem. Lik desno. Di. Desno, trči po nasred ceste. Nasred ceste trči. Nasred ceste lik, viš ga. Vidim ga. Kaj? Idemo na njega. Ja, nemojte ga satram. Ajde. Di je. Skočit će. Idem na njega, prati mene, ja sam točno na njemu. Z jedne strane. Da, ima svašta. Njega jedan s lijeve strane zgrade, a mi ćemo ga tu došli. Dobro, presjeći tako. Okay. Ubio sam ga. To. Modre je blik. Jedan s lijeve strane zgrade, a mi ćemo ga tu došli. Presjeći tako. To, okej. Okay. Ubio sam ga. To. Modre je blik, pogodio sam ga jedan. Ima odlične stvari ima. Ja se healam brzo. Dobro ste ga jednog izlutili. Ajde uzet ću ove majice bez dare. Ne možeš dok ja još šek. Ajde. A sad ti izgasio. Pazi! Uuu, puca po me! Fuck. Neko me nastrelio ko budalo. S čim? Ali dobro, živ je. Živ sam, ali... mislim da je čak assault rifle bio. Healaj se. Slično. Koliko imaš metaka? 4 dalje. Ti hrc? 3. Ja 2. Znači Škeki mora biti gun. Škeki imaš najviše metaka. Ček. Jeste mu uzeli kaj? Sve sam mu uzeo.
i škeki da stavite. I dalje imam moderate bleeding. Pazi, je li to vi hodate? Ne, mi ne hodamo, mi ne hodamo. To je škeki hoda, ne znam. Ja malo umiram. Daj rokaj bandage. A nemam bandage. Čekaj, evo ti brzo, di si? Možda, evo ti first aid kit, jebate. To nek nekog gleda. To kralj. First aid, yes. Pazi, ne, i ti pazi ovo vrata, ja ću tu. Ali, ako ti dođe tu sa AR-om ćeš izginut. Na tu udaljenost, da. Pravo, nisam uspio pobrat majice da nam cara. Dobro, ne, fakat to nije tako bitno. Htio sam uzeti majice da mogu pendiče raditi. Kaj ćemo sad, neko će se morat žrtvovati. A dobro, trojica smo i dalje, oni da ih je više bi napali. Da. Ja vas vidio? Ja sam njemu uzeo onak 20 metaka. Iskra, ja mislim da je vidio samo mene. I ja sam ga ubio. A, ovaj drugi. Ovaj koji puca po mene. Ali Ziher su zajedno. Ja sam uzeo neke ljepše cipele od svojih, pa sam to... Otužio. Ja tu nikog ne vidim, ja sam tu iza countera, nije loš. To sam zombi i vani kreću. Jeste vi izašli van sad? Ja izviđam. Pa ćemo ići iza sad. Idemo iza... Ili imamo kaj neki super loot? Imam 40 metaka jebote, da. Za šta, za svoje oružje? Ne, za pištolje, ali to je 20 metaka za shotgun kad se pretvori. Hoćemo onda se vratiti nešto u bazu. Idemo se vratiti, to je bilo dosta epski. Ali s kojim putem? A tu van, ja mislim. Ko to ti strčio naprijed? Ja malo, a trč karam kužiš okolo, ako počne pucat na mene najmanja šteta i možete... Nije najmanja šteta. Nemoj to raditi nasred ulice. A few moments later... Pazi, ide! Evo, ajde! Dvojice su mislili. Dvojice su. Dva put sam je pogodio i nije umro. Nula metaka, ja sam jednom pogodio. A jebote, gdjevojš keki! Lik, najgore, nisi upreživljava. Gotovi smo sad. Osim ak nešto... Imam jedan... Imaš pištolj, bilo koji? Imam. Koji? A onaj M1 nešto. Koliko metaka? Imam dosta. M1 metak u rajfulu. Jebeti sve. Joj, zašto? Trebali smo sam istrčat iza. Zašto ideš... Dobro, jebi ga sad. Trčkarat. Frajer bi umro u zombi apokalipsi onda. Ide trčkarat. Trebali smo i mi odmah izletiti. Ja sam izletio, dva puta sam ga pogodio. Ja sam jednom pogodio onog drugog. Škejk je na neku brdu. Da, sam na planiri sad. Očekao. Kako ćemo sad ovdje igrati, jebote, ne želim izgubit sve. Jel to ovaj grad? Ajasno. Ne znam, ne mi se to gledati. Ne, njegov ti. Nešto puca, ali... Likovi nas pokušaju ganat. Ovo je zašto sad... Ne, ovo je zajde ovaj igra, sve dnije, šta? Ali kaj li ću... Kaj niste baš na najbolje pozicije? Ček, vi ste D6, ili tako? D5, trenutno, ali D6, ili ček? To... A ne znam, neko će se... Možda se u najboljoj situaciji... Če se jedan izvući. Nemaš dva pištolja slučajno. Kaj je bilo idealno da škejki sad nakon što prije prva dođu do vas? Nemam, nažalost. A nije da ja imam neke metaka. Na veze, tek toliko da... Da izvidiš, da. Ovaj... Sam sam actually imaš... Da opet pokineš, da mi pobjegu. Jel možemo mi tu iza izaći? Možemo. Ali nije mi jasno, taj glupi domet mali sačmarica u igre me tako žicira. Ja sam uspio... Ili kak dvojica su te napali... Na jedno, pa to ne reši poživit nikak. Dva put sam direktno u njega ispalio i sačmarica, mogao je umret. Nije imao nijakav armor, ne reši. Znači na cesti... Kaj će ovo, jebem ti? Ne jeste. Znači kaj, koliko si ti do njih sad? Ako kojiš, ne vem to znati. Misli, u kojim si zoni to? U D7 sam, ali ne vrem znati. Kaj, hoćemo provat van, ne znam. Aj, nemamo kaj. Čekamo škeki, a škeki ne znamo gdje. Koji je relativno blizu sad. Ajde, ako je relativno blizu, onda još kad smo do sad čekali, možemo ga pričekati. Ajde, onda čekamo škeki. Idemo šturka, ja mislim. Ajde. Ko će prvi? Sad sam kod nekog predgrađenja gledao. Isuse, eto su zombi, znači... Jo, vrije sam da ih je šest. Vrije sam da je onak 10 likova. Sam kod benzinske... Moramo sad trčati. Gledaj, najbolje ti kroz zombi je potrčati. Jeste vi u D6 ili D5? U D5 trenutno, ali baza je u D6. Dobro. Balan šprinta van.
Ja sprintam, ne sprintam. Napeto, ja isto. Ultra napeto. Ajde samo mrak, a je gore na veselju, nije mrak. Sad sam ja u DP. Molim te da preživim, molim da preživim. Imamo 40 metaka. I tako smo blizu. Sam gleda, nemoj se čekuš ispred kuća, a? Valjda ne znaju da smo to mi. Ne bi se kladio ovo. Da nam onda još ulete u kuću. Zapravo sam, da smo izbaliti. Dobre. Ajde! Isuse, ne mogu da smo se izvukli za ovog živi. Vrim da su i oni isto bili ozlijeđeni i do... A, ti se nisi izvukao živ zbog svoje nepromišljene odluke, trčkaranja ispred po cesti. I zato ćeš biti nagrađen sa backpackom. Dobro, sad prekidamo malo da se rekuperiramo i vidimo kaj dalje. Ja sam uzeo gun i imam... Šta? Evo i svijetli. Gun s 8 metaka i shotgun sa 6 i granatu. Imam 6 shotgun i gun sa 7. Idemo u novu ekspediciju. Opet smo se naoružali. Ajde, zatvori se, jebote. Nova ekspedicija, naružili smo se. Ovaj put nećemo trčkarat ispred kućice da bi, ne znam što, postigli uopće. I nećemo se odvajat previše, a opet niti bit previše skupa da ne poberemo obojica isti metak od shotgun. Ili da se međusobno ne pobijemo. Koliko imaš metaka, Škeki? 4. Dobro, ti imaš 6. Da. Ja imam 16. Okay. Više nema ništa tamo, ha? Znači ovo da policije. Može. Pa uz put vi nekog možda sretnemo za ubit. Koliko je jebe mračno. Znači ti svjetlina ekrana, a najmanje. Nije povećao sam. Idemo, ti se dole ide. Idemo u ovu žarnicu prvo dole, Škeki prati me. Okay. Koji jebeni mrak. Kako se mi ništa ni tu ne vidim. Može bilo bolje da zgasim u svjetlo u sobi. Da, onda će se totalno... Nema nikog, ali nema ni ničeg. Čini mi se ništa, traži sve lokere. I raspodijeli se nekak pametno. Ili čava pretraži sve lokere. A vidim nešto, ništa, right cover. Čekaj, jel ih moraš pretržati? Moraš, proximity ne radi na ovim lokerima iz nekog razloga. A to je jebno. Ajde, tražite, ja čuvam vrat, tako. Kako te zove kako krešti cijelo vrijeme? To ja krešti. O, ajte t-shirt. Ja moram sebi ovaj sačel napraviti taj. Jesi tu pretražio ove armare? Evo ga, jedna, dva metak za čet. Evo ga, tražio armare ovaj prosto. Gas grenade. Nice. Metak za Magnum sam dobio, to da nismo još da sad imali. Ajde, šta je in the way? Da je sad samo da se kodo pripaziti dok se ja craftam taj sačun. Ok. Jesi? Da. Idemo nazad gore, nije... Evo, nismo još to je potrebno. Jesmo. Kaj nismo? Ne se pretraži. Di si ti? Tactical flashlight. To sam se pretražio. Ok. I ovdje isto. Kad se niš ne vidi. Zvuk je ne horaš sa shotgunom, još to je jasno. Pazi! Ste to vi pucali? Ne, kaj je to bilo? Ne. Neko je pucao iz sačmarice, ste to vi... Ne! Kud ideš tuđa? To nije dobro. Neko... Tu neki zombi kolje, tu će... Čiš! Neko će doći tu, sigurno vrijeme. Da li je to zombi? Zaki bi puknuo... Nije sigurno niko od vas puknuo. Ne. Zaki bi puknuo lik sa sačmaricom na zombija. Zato kad ima beskonačno metak. ja jedem malo bobice. Ili je amater pa mislim da će se tako lakše riješiti zombija. Ovo sam ja zatvorio vrata, da imam manje mjesto. Čije, mogu... jel to bilo pucanje fakat tu u policiji? Da. Izvan brije, mi smo onako u podrumu i točno tam gdje smo mi stajali otprilike kad smo se ja healo brije. Prva flanka. Da, a ja meni hydration na 12%. To uopće ne. Fuck that shit. Kaj ćemo sad, ne nemam mirnog tražit. Ne, moramo... Ko to otvaro vrata, vi? Ne. Evo ga. Kaps.
Umro, pazi. I hrci pa. Mrtav sam, jebem ti, pazi, pogodio sam ga, da ste mjenica. To je taj u... Baci onaj, evo ja, spore, ulazi se za vrata. Baci mu ono u smoke ili nešto, imaš? Nemaš. Isuse bože. Ili kak si s healthima? Baci mu granatu, jebem mu mater. Ne, tu zid sebi. Ne, sebi si bacio. Možeš zatvoriti vrata. Jeste tu? Kod vrata je. Kod vrata. Ušao je? Nije ušao, ja ću ti reći kad uđe. Ali sam ga malo vidio. Uzam aid kit. Samo gledaj. Gledam. Možeš. Misliš da blida lik? A ne znam, pogodio sam ga ja. Ne znam da li to još dvojica ili je sam jedan. Kod vrata li? Dvojica su bila jedan, njihov je umro. Ovaj, kod vrata je, vidim, kod vrata je, skroz je na vratima gliča tam kroz vrata. Znači desno odmah na vratima. Da, vidim ga. Oj. Sad ga ne vidim, ali Brim još uvijek je tamo. Onako mu lagano... Sad tu paci granata. Nemam više granata. Da, još je tu svako malo... Imam gas granit. To sam dobro bacio. Da. Kaj najbolji sad... Brim je sad najbolji, istrče ti roka. Dige. Desno. Evo ga, to. Ajde, trči van na krišta. Ubij ga. Mrtav. Tu, healaj se. Pokrad. Uzmi sve kaj... Ja se mogu ja respawnat sad? Da, respawnaj se. To sam dobro bacio. Da. Kaj najbolji sad... Brine sad najbolji, istrče ti roka. Dige. Desno. Evo ga, to. Ajde, trči van na krišta. Ubij ga. Mrtav. Tu, healaj se. Pokrad. Uzmi sve kaj... Ja se mogu ja respawnat sad? Da, respawnaj se. Samo E5 se respawna. Isak god, najbolje ikad. Najbolje ikad. Znači, pravim sve. Da uzmi onda njegov gilesi od... Čekaj, da će umrit ću od uzbuđenja sad. Da, pa nema umret od uzbuđenja. Kupi sve i biži ča. Ne mogu, nemam... Imaš moj super backpack kak možeš skupit od mene, ja tamo. Unutra, što prije. Oj, daj taj kompas nekakvi. To je baš bila prava taktička operacija. Prvo smoke i onda izletavanje vani rokaj. Da si imao onu bombu, odmah bi ga ubio. Da nisi tako failo s bacanjem. Da, pa pogodio si zid onaj prvi. Da smo svi imali bombu, sam smo trebali baciti, oni su se tam zaglavili na... Da, ja sad begam doma. Sam. Ja sam na dešu. Možeš spasit neke stvari. Ja imam još dva metka sa sačmaricu koja bi bilo dobro da spasim. Nema što si ti uzeli sve ovo. Kaj imaš ti uzeti njima? Pa da ispucaju očito. Ha. Ja trčim sad bez ičega, idem probat nešto. Sigurno 3 metka dok si se... Di si ti? D6 jebote, blizu sam Brijem. Da ja probam ići na to da bježim. Pa kaj si, jesi skupio sve kaj mogu? Sve kaj mogu, da. Bježi. Ja ću sad probat skupit ostatak. Zakaj da si spasio Ghillisuit? Jebote Ghillisuit. Mogu si biti hrcat će scavengerat. Ja ću... Sve bože, tu si. Izlažiš na cestu. Nadam se da ovi imaju manje sreće sa spawnom nego... Nego ti, definitivno. Ja, nadam se. Isuse, kako... Kad vidiš do baze, a? Da. Kako sam ga neopisivo pro ubio. Da, onak bi... Ja sam to gledao iz drugog... Ja ovdje da ti igraš high-end, ja. Nikad to ne iskuo. E, niste javlja. To nije dobro da ne vidim... Ne, su opet upili, nekako. Ne, di sam ja ušao. Di. U E5, to nam predražu. Sve dole, ha? Sve dole. Isu, ovo je najbolje ikad, samo da ne umrem sad od... Hiperventa. Kaj da uzmem jebote, sve ikad ima. Da, imaš neki backpack sigurno koji nisam uzeo. A bilo tam jedan 3-4 te vreće na polu. Znači ja imam još, kuć ja sam uzeo armor tvoj i još je on neko imao armor koji je skroz čitav bio. Meni ne stane više niši. Isuse bože, kad sam mi postao toliko dobri u ovoj igri? Od kad sam ja? Vuk trči za nečim. I stavaj sad, i sad trči prema tebi. Dobro, nema veze. Ako trebaš sačmaricu ću iskoristiti za Vuka. Ja nemam ništa sad sa sobom. Jedno ću ga morat izrokati. Jesi ga? Morao sam iskoristiti, jesam. Morao sam ubit psa sa sačmaricom.
Baš si ne prijateljiš. Ja nemam oružje, ja sada padne sam sjeban. To! Škegi se tu zbažava. To! Sada ja... sam da ja još uspijem doći. Sam da brzo... Imam 18 metaka za rifle, sam nekom pobro. Suse. Imam najbolje... Ti si uzeo najbitnije stvari, a... Evo, imam ghillie suit, škeki. To. Ghillie suit and the shit. Imam 100 backpacka, imam nekakve cool rukavice. Sad ću se pretvrlo kako ih si ubio. Da, točno to. Ma to je tak bude, tak sam ja bio onaj lik. Sa... Imam, znači imam beskonačno metaka za sve. Osim za shotgun, ali to ćemo napraviti. Mislim, ja sam nikad neću sponat na prvom mjestu. Za sve sam dvoznamenkasta skupio. Sad apsolutno moram izaći van. Vuk, fuck. Oh. Gle me. Baš ti pomaže ovaj rasta. Je, rasta ruksak je sve. Odlično. To je moj ruksak. To je ruksak od onog lika što smo ga ubili. Prvog. Da. Znači ja moram izaći, jesi došao? Evo i mene! Evo i tebe gledam, nek izgledam kao neki fucking yeti. Okej, tu ćemo završiti epizodicu. Znači, najbolje ikad. Najbolje, fakat. I to bi bilo to. Hvala svima što ste gledali. Hvala Oti i Škekiju što su tu bili. Hvala Mici što sere. I to je to, vidimo se. Pozdrav, bok.